To je laž. Pa pazite... Kako da je verujem onda? Ovako, dakle, tu postoji, pošto je 30 milijardi ogromna cifra, dakle, ono što se polazi, početak baznije su, da kažemo, činjenice. Gde je rođen Nikola Tesla, Smiljan? Kada je rođen? Dakle, to su činjenice gde manje više nema nedvosmislenosti. Sad, koliko je visok Mount Everest? 8.842 metra. To su te stvari. Sad, imate naravno gomilu drugih pitanja, koji su vjerojatni kao što je šta je Kosovo, šta je da se desi na berzi sljedeće godine i takve stvari. Tu onda ulazimo u gray area, kako kažu u Americi, to je da kažemo sivu zonu, gde postoje interpretacije. Kad smo već kod toga, pazite, na to pitanje što ste postavili, zašto je dvosmisleno i ima razne interpretacije, vi slobodno možete i treba da upravljate, da kontrolišete veštačku inteligenciju, da, recimo ono što ja stalno radim, ja mu odmah kažem na početku, za takva pitanja nemoj da mi daješ odgovore koji su iz štampe ili ostali koji su, da kažemo, vrlo mainstream, to se kaže mainstream, praznikavi ili bland, nego hoću da mi sve što mi kažeš mora da rezonuješ. Dakle, morate da budete vrlo direktni, insistentni da ono što vam kaže, zašto ona to kaže. A ne samo zašto je to neko rekao i ona kaže, ne, ova američka Bloomberg je rekao ovo, CNBC je rekao ono. Pa da li, odlično što ste to rekli, ja sam se zaista raspravljao sa veštačkoj inteligencijom i rekao sam, ovo je laž, ovo nije tačno što ste napisali. Onda on se svađa sa mnom i povlači informacije koje su potpuno CNN-ovske. Potpuna laž. Ja znam da je to laž jer živim taj život. Ja dobro znam šta je na Kosovu i Metohiji. Ali je ono što je meni... Sad sam uzeo taj primjer. Ali da li to zapravo znači da čovek koji malo ima inteligencije i koristi veštačku inteligenciju zapravo unapređuje svoju inteligenciju, a da onaj ko baš i ništa ne zna, zapravo sa ovom veštačkom inteligencijom zapravo može samo da se unazadi? Ne, upravo je obrnuto. On vas u stvari stalno tera da, to se inače zove apstrahovanje, to je aludirao i Dragan o tome, da se podignete na više nivo i da stalno gledate da li je ono što on priča nešto drugo i da on ima neku agendu. U ovom slučaju, da li je to agenda CNN-a.